Jela, čuješ ti mene? Hajde, Jana, evo zaljevena, hajde da popijemo jednu, da srknemo. Hajde, i nemoj zaboraviti onu brnjicu ponijet. Znaš da vi kažu da nosimo one brnjice? Ja, hajde, čekam te van. Nemaš. E pa, Boga mi, ako nemaš, osjeti sebo dimija, pa seb saši, napravi seb. Ako hoćeš da popiješ, ponesi je. Nemaš dimija. Pa džest, hajde ništa onda, hajde zvaću tebe posle na kahvu, hajde. Begi nema dimija da napravi sebe jednu brnjicu preko nosa. Niješ je volao ni popit kod mene. Ko žvevi na televizoru, samo nek ti neko kihne, kaj tebe bak dobiješ jednu kuru.